Evo nas ljudi nazad u prvoj epizodi Clash Royale. Svi uđite u britanski mango. Stvari zbog mikrofona, ali hoću da kupim nešto u šopu. Ali danas ćemo odigrati dva betla, ako dva izgubimo. Padamo na 900 trofeja, ja sam već probala s njim. Ali, znate šta? Pametnjaković prvi put snima, pa ne, nije baš dobro prošlo. Nije uopšte dobro prošlo, ali prošlo nekako smo mogli smo. Kako? Pitam se čime ću se odbraniti sad. Stvarno se pitam čime ću se odbraniti. Ne! 3 krao, nećeš. Dobro je, nije mi 3 krao. Lele! Napravio push lik do mojega. Do mojega lik napravio dobar push. Danas ćemo još jedan brat igrati, ali zato što kratak klip će da bude. Vjerojatno ćemo još nešto igrati sa mojim drugom. Ili ćemo pokazati kakav sam noob. Ne. Ja sam ja. Pokazat ću vam kako su prošle ostale partije. Pokazat ću vam 2-3 ove partije. Da, pokazat ću vam dok sam igrao sa paletom jedan challenge. Pokazat ću vam ovaj ovdje troll. Ajde, sada odmah to možemo da pogledamo. Smanjim to. Vidite, ja sam njemu namjerno dao. Naravno, golema. Jesam ja teo da uradim troll. Naravno, Wizarda. Booster. I vidite ljudi, vidite šta je on imao. Dakle, vidite što sam ja sam čekao da on postavi golema i onda je on postavio golema. Kotnete ovo, ja čuvam eliksir da dođe da stavi oni Witch, naravno, vidimo sada, ali nisam znao. Ja se čekam eliksir, ja tu stavim bowlera, stavim još jednog bowlera i onda samo bacam neke tako, bezvezne stvari. Baćemo samo neke bezvezne stvari, on baci onda tu tornado, što me sprečilo malo. Ali onda bacim Knighta. I onda mi se opet pojavi bowler i sljedeći mir. On meni uništi tower, što je najveća fora. I onda još stavio još jednog golema, tako da nisam ništa mogao da uradim protiv njega, ali onda sam stavio Barbarian Hat i onda sam čuvao eliksir da stavim još jednog i onda sam još čuvao eliksira da stavim još jednog. I stavio sam ga i bilo je 4, na kraju je bilo 6, ali naravno, ne mogu da preživu toliko. I onda sam samo bacio neke karte za Fire Spirita sam bacio, Thumbstone sam bacio sam i Log, bacio sam Thumbstone, bacio sam još jednog bowlera i to kad se sredilo 3 granova sam ga tako kasnije, on nije hteo ni da igra više. Mislim, nije mogu ništa ni da stavi, to je meni problem. Boj, boli. Ode je ovdje Valkira. I tako sam ga easy 3 crownov. Mogu vam pokazati još neki battle. Mogu snimiti room tour. Ako želite ljudi da mogu vam i room tour snimiti, naravno. Ajde još neki battle. Ne može. Dobro. Ili, na primjer, ovaj je bio jako tisan meč. Naravno, ja sam tu uzeo musketarku, valjda. Da, musketarku. Naravno, Minerat. Na Spear Gobline sam uzeo. I ja pa čak normalno. Mislim da sam se tu čak bio izeznuo, zato što sam mi dao te karte i on je mene easy 3 grana. Ne, sam ja njega ili on mene? Ja mislim da je on mene. Ne, ja sam njega. Da, ne sjećam se više, to smo jedan dan igrali. Jedan dan smo igrali, to će vama biti vjerojatno juče kad budemo update ili danas. Kad ja snimam ovaj klip je
nedelja, a vjerovatno ću izbaciti u ponedeljak ili ću danas izbaciti, ali vjerovatno ću danas izbaciti klip. Tako da, nadajte se klipu danas ili sutra. Ovo mi je prvi klip, tako da znate, nisam neki u editovanju, pa tako da, sorry, nisam ko, na primjer, Muđo, Muđo edituje, ispade kod. Da, ja sam ovdje njega 3 kranova, toga se i dalje sećam, skinuo sam u tavernu picu 359 i kraj. 2 hita 65, pa dobro, nije baš, ne. Da kontam, ali dobro. Znate, ja sam imam ovo na sedmici. Mogu vam još par betlova pokazati ako želite baš. Evo. I recite mi šta samo da vam pokažem. Recite mi šta mogu promeniti u deku. Ljudi, mislim, znate da sam ja imao još jedan account da sam bio 8. arena, imao sam 3 legend karte, ali nije uspjelo. To jest, nešto mi je na prasnom telefonu crkla, evo ova matična i ništa, obrisao mi se ceo klaš, sve mi se obrisalo. Morali su da nešto sa softverom radi, joj, softver su nešto radili. I neke gluposti su radili i ništa nije vredilo. Ja sam morao da kupim novi telefon jer mu je otišao touchscreen. I onda sam ovo još pobedio. Ne, ovo sam teo probati da snimam, ali nije htjela, nisam znao kako. Mogu vam ubrzati na... Ne, tako. Vjerojatno će klip trajati 10 minuta, da mi ću nemam vremena. Može još 15 minuta da treba, znači za 20 nešto minuta će biti klip. Ljudi, molim vas, pogledajte do kraja. Ovaj kanal će biti dobar, verujte mi. Kanal će ispasti jako dobar. Ovdje, izvinite što nisam komentarisao. Danas mi je naporan dan, na sutra škola, pa ću možda snimiti kratak vlog. Jer pitat ću učiteljicu da li sam u školi da snimam, pa verovatno mi neće tako da. Ovo je žešće failao i mislim da, ne, nije to bio kraj, ne. Onda sam stavio Gianta, ja mislim, i onda sam stavio Arrows, ne, šta sam bacio? Da, Arrows sam bacio, ne. Valkyrie, really? Na onom prošlom magavu da sam bio 8. arena. 8. Yes, 8. I ovo sam mnogo više zeznuo princu. Mislim da je napunio. I ovdje morao sam je čekati za fireball, tako da tu sam stavio to i onda sam čekao za fireball. Da bacim na princa i mini peku i onda sam njih odgurnuo i... Znate šta da desilo, on je onda stavio tu, spamao sa kopljem. To ima i skoro me uništio. To je nije mi ni tako tavera, ali skoro. Jer čekamo. Vjerovatno ću vam snimati sve. Svaki dan će vjerovatno izlaziti po jedan klik ako budem imao vremena, naravno. Na nekim danima nemam baš vremena, vjerovatno utorkom neće biti. To vjerovatno nikad neće ni biti utorkom. Kad idem prepodne u škole, ja sam znači zapamtite. Ove sad nedelje ću ići posle podne, znači možda utorak neće biti klipa, tako da sorry, ali ne mogu iskreno. Ljudi, ne prosipam se u vremenu. Ja ovdje sada sam imao lightning, ja bih ga sigurno odru. Znači, da sam imao lightning level. Kako može da bude lightning level? 9, da, 9.
Hoćete još? Da, svi koji hoće da uđu u ovaj klan, neka uđu, preporučite mi šta da uradim s dekom. U sljedećoj epizodi ćemo verovatno ući u 4. arenu. Ja sam imao, sad ću da vam pokažem koji je legendary. Imao sam Inferna, imao sam Minera, imao sam Elektra, a bio sam 8. Imao sam baš pirata level. Tako da ako hoću, evo mogu vam i ovaj pet pokazati, ali ne vjerujem da je nešto, treba možda 5 minuta. Koji 5 minuta, 5 sekundi. Ima je ovdje pala odro, sigurno me je odro, to ljudi garantujemo, on me je odro. Posle ovoga gasim snimanje, idem da ga test, ili moram odmah da random, pa random, stavite da se ne deru. Ovdje mi je on satro sa životom. Zato što ima i jačarica, ja sam ispod glupe, sam zaboravio da garca sve štiti i da baciš lightning. A golema je jako dobro, ono kao kad ima jako malo health i udari sve u golema, tako da to je predobro. Ovdje me on satro sa životom, satro me sa životom. To imam samo da kažem, satro me sa životom. Sa životom me sastro. Ja sam ovdje kao krenem neki napad i on me sve ostavi prikao. Ne, on mi onda i drugi taver uništio, da. Ja sam tu nekog promašila da se Kushner, ne znam kako je on mi onda i ovaj drugi taver uništio. Ja sam pokušala da se branim sa Wizardom, ali nije to tako dobro išlo kao što sam ja planirao i onda mi je on uništio. Skoro mi je uništio i onda na kraju mi je valjda uništio, da, uništio mi je. Pa da, i onda je to napravio push za gomilu stvari. Ja sam ovdje krenuo neki push i uspjelo je da vam kažem. Uspjelo je, ali ne baš. Nije baš uspjelo, to sam bacio roket, nisam razmišljao. I to je sve otišlo u propast. Da, ljudi, tako da like, share, subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!